Ćao, danas za vas imam recenziju za seriju Younger. Younger je američka komedija drama, zapravo oni opisuju kao dramu, ali ja više vidim kao komediju, koja je bazirana na istoimenom romanu i koja se vrti oko Lize Miller. Liza je žena od 40 godina koja je razvedena, majka čija je ćerka u Indiji studira i ona gubi svoju kuću, a nema posao. Ona se preseli kod svoje najbolje prijateljice i jedne večeri kad izađe u grad, ona upozna dečka koji ima 26 godina i koji je ubeđen da ona nema više od njega, da ima isto toliko koliko i on. I onda njena prijateljica i ona odlučuju da urade mali makeover, ne bi li ona uspela da nađe posao kao 26-godišnjakinja. I to se naravno i dešava, ona postaje asistent u jednoj firmi, da tako kažem, i onda se cijela priča razvije. Naravno, ja neću vam pričam kako se razvije, vi ćete morati već da pogledate sami ako niste. Ako ne grešim, mislim da je još uvek u toku druga sezona, dakle već imate prvo da pogledate od 12 epizoda, druga sezona je još uvek u toku, a obnovljena je za treću. Što se tiče kasta, Liza Miller tumači glumica koja se zove, ja se nadam da ću ja kažem lepo, Sutton Foster, zatim njenu prijateljicu Maggie tumači glumica Debbie Mazar, tu su Josh kao, odnosno Nico Tortorella kao Josh, to je ovaj dečko kog je ona upoznala, i Kelsey Peters, tumači glumica Hilary Duff, ona je njena koleginica. Serija je uglavnom primila dobre kritike, neki onako manje više, ali uglavnom dobre. Recimo jedna od kritika koju sam ja pročitao jeste da nije nešto najbolje, ali je gledljivo. Tako da mislim da može da vam se svidi. Što se mog ličnog utiska tiče, ja prvo moram da kažem da sam ja za ovu seriju čuo još kad je izašla i hteo sam da je gledam. Imao sam utisak da sam pogledao prvu epizodu, ali očigledno nisam. Svidela mi se serija, ja sam počeo nedavno da je gledam, svidela mi se, zanimljivo je sve to, slatko je onako za opuštanje, tako da, eto, jedna lagana serija koju možete da gledate, eto, kad nemate možda ništa drugo, ali nije loše, mislim, nije baš tog tipa, ono, kad nemam šta da gledam, ajde da gledam ovo, ali, eto. Eto, to je bilo to, ja nemam bog zna šta posebno da vam dodam. Ako budete gledali seriju, obavezno mi pišite to u komentarima, ako je već gledate, pišite mi kako vam se sviđa. A ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkajte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u sredu. Ćao!